Ovo su pet razloga zašto da kreneš sa čitanjem Biblije. Razlog broj 1. Biblija je Božja reč. Da li si se nekad pitao šta Bog želi da mi kaže? Da li si nekad razmišljala šta Bog želi da učinim? Odgovor se nalazi u Bibliji. Sve što Bog želi da nam kaže i sve što nam je dopustio da znamo o njemu nalazi se u Bibliji. Ona nije reč čoveka, ona nije reč kulture, ona nije reč neke države. Biblija je Božja reč. I postoji bezbroj razloga da verujemo u tako nešto. Isus je potvrdio Sveto pismo kao Božju reč. Svi njeni pisci činili su velika čuda kako bi to potvrdili. Razlog broj 2. Biblija će ti reći istinu o tome ko si ti. Biblija kaže da smo stvoreni po Božjoj slici, ali da smo se pobunili protiv našeg stvoritelja. Biblija kaže da smo svi sagrešili, Biblija kaže da nema ni jedne dobre osobe, da nema ni jednog koji traži Boga, da nema ni jednog koji je pravedan, da nema ni jednog koji je dovoljno dobar da bi otišao u raj. Ako čitamo filozofiju ili psihologiju ili druge religijske knjige, reći će nam kako u nama ima moći, kako u nama postoji nešto dobro, reći će nam ono što želimo da čujemo, ali Biblija nam govori istinu. To je još jedan dokaz da Biblija nije reč čoveka. Čovek uvek sebe želi da učini boljim nego što jeste, ali Biblija nam govori ko smo mi zapravo. Razlog broj 3. Biblija nam govori istinu o Bogu. Biblija nam daje pravu sliku o tome ko je Bog. Biblija kaže da je Bog ljubav, Biblija kaže da je Bog brižljiv, on nije neka sila koja je stvorila ovaj svet i otišao. Bog se brine za nas. Biblija kaže da je Bog sve prisutan, Biblija kaže da je Bog moćan, Biblija kaže da je Bog sveznajuć, Biblija kaže da je Bog dobar, ali da je Bog također svet i pravedan. I to je veliki problem za sve nas. Ok, Aleksa, zašto je problem to što je Bog svet i pravedan? Zato što ako je On svet i pravedan, šta će On učiniti sa nama koji nismo pravedni? Sa nama koji smo loši, sa nama koji smo učinili zločine protiv Njega? Neće moći samo da se pravi kao da nikada nismo učinili greh i da nas samo pusti u raj, zato što je dobar i pravedan, morat će da nas kazni. Razlog broj 4. Biblija nam pokazuje put spasenja. Biblija nas uči kako da budemo spašeni, kako da odemo u raj i kako da kao grešnici izbegnemo kaznu pravednog Boga. Božje rješenje za to je bilo krst. Biblija kaže u najpoznatijem stihu Jovan 3.16, jer Bog je tako zavolao svet da je dao svog jedinog sina, da svako ko u njega veruje ne pogine, nego da ima život večni. Isus Hrist je umro na krstu i time platio kaznu koju mi zaslužujemo. Ali On ovo nije učinio za sve. Da bi aktivirao njegovu žrtvu i da bi ona delovala na tvoj život, potrebno je da veruješ da Isus ovo učinio za tebe. To nije zbog tvojeg krštenja, to nije zbog tvojih dobrih dela, to nije zbog bilo čega što si ti učinio. Oslanjaš se na njega i samo na njega za svoje spasenje i dobit ćeš život večni. I razlog broj 5. Biblija ti daje uputstva za život. U 2. Timoteju 3.16 ona kaže: sve pismo od Boga dano i korisno za učenje, za ukoravanje i za oblikovanje u pravednosti. Da čovjek Boži bude potpuno pripremljen za svako dobro delo. Biblija ti daje sav alat, svo oružje, svo znanje koje ti je potrebno da živi život koji je ugodan Bogu. Ona je od korice do korice, od knjige do knjige, od slova do slova, od reči do reči, od tačke do tačke, puna mudrosti i svog znanja koje ti je potrebno da bi živao za Boga. Mi nismo zaslužili svo blago koje se nalazi u njoj, koje nam je Bog otkrio, ali Bog nam je dao Bibliju. Zato otvori je, kreni od Evanđelja po Jovanu i počni da čitaš. Vidi šta Bog ima za tebe.